Predstavom Đurđevdan rađenoj po motivima Sremčeve Ivkove slave Pirotskoj publici predstavio se Dramsko-lutkarski teatar iz Vraca u Bugarskoj. Dan pre gostovanja u Pirotu predstavu su igrali na Balkan Teatar Festu u Dimitrovgradu. Drugi put sam u Pirotu, u Dimitrovgradu sam igrala više puta. Na osnovu dosadašnjeg igranja u Srbiji mogu reći da je publika divna i uvek nas dočeka divno i srdačno. Ova predstava je klasik srpske književnosti i kada smo je radili, znali smo da postoji mogućnost da je igramo i u Srbiji. Iako nas je mnogo na sceni, tokom pripreme predstave smo se lako organizovali u dogovoru sa rediteljem. Prvi put sam u Pirotu, sinoć smo igrali na Balkan Teatar Festu u Dimitrovgradu. Utisci su sjajni. Ovaj klasik srpske književnosti u pozorišnoj formi rediteljski potpisuje glumac Slobodan Aleksić. Ističe da i Pirot i Dimitrovgrad izuzetno cene pozorišnu umetnost i znaju kako da nagrade kvalitet. Ja sam od početka u organizaciji Balkan Teatar Festa i mogu vam reći da je ove godine izuzetno veliko interesovanje i da je svake večeri prepuna sala. Prepuna sala i da ja volim publiku, volim da bude uvek puno, bez obzira da li se komercijalno isplati ili ne. Šta da kažem, ja se nadam da će to da potraje i taj festival i uopšte taj odnos publike prema pozorištu. Posebnu draž predstavi dao je orkestar na sceni, a za muziku je bio zadužen Piroćanac Vasilije Petrović.